Poštovani predstavnici medija, dobar dan i dobrodošli na vanrednu konferenciju za medije poslaničke grupe Srpskog pokreta Dveri i antikorupcijskog tima Srpskog pokreta Dveri, koji će danas izaći sa najnovijim saznanjima iz oblasti našega rada. Osnovni problem srpskog društva i države jeste organizovani kriminal i korupcija u vrhu vlasti. Bez obzira na smene vlasti koje su se dešavale u prethodnim decenijama, politička mafija opstaje i nastavlja da pljačka ovaj narod i državu. Ono što mi danas ovde želimo da vam poručimo, nastavljajući istraživanja kriminala i korupcije u vrhu Vučićeve vlasti, jeste zapravo da mi imamo na delu spregu između predsednika Srbije Aleksandra Vučića i bivše vlasti Demokratske stranke, koja počinje još iz vremena kada je Aleksandar Vučić bio jedan od vodećih funkcionera Srpske radikalne stranke i jedan od tadašnjih velikih opozicionara. Naime, još u to vreme napravljen je tajni dogovor, čiji je ključni svedok i organizator bio tadašnji šef svih službi bezbednosti Miki Rakić, inače šef kabineta bivšeg predsednika Srbije Borisa Tadića, koji je zapravo organizovao čitavu tu ideju dvopartijskog političkog sistema u kome će Demokratska stranka i Srpska napredna stranka, koja će nastati razbijanjem Srpske radikalne stranke, biti zapravo dve najveće stranke u Srbiji koje će se neprestano smenjivati na vlasti. Ideja ovog dvopartijskog sistema koji je osnovao veliki prijatelj Aleksandra Vučića, Miki Rakić, jeste da zapravo oni jedni druge štite od odgovornosti za kriminal i korupciju, i kako jedni padaju sa vlasti, tako dolaze oni drugi koji neće krivično goniti i neće zapravo završiti u zatvoru niko od onih odgovornih za pljačku iz prethodnog perioda. Ono što mi ovde danas želimo pred vama da predstavimo jeste upravo jedan takav primer na osnovu insajderskog svedočenja jednog od najviših političkih funkcionera u ovoj državi u poslednjih 30 godina, visokog funkcionera Srpske radikalne stranke, visokog funkcionera DOS-a i člana aktuelnog Srpske napredne stranke, koji zapravo svedoči o tome kako funkcioniše politička mafija u Srbiji. Kako jedan visoki opozicioni funkcioner, konkretno Aleksandar Vučić, za vreme vlasti Demokratske stranke dobija kredite od domaćih banaka pod kontrolom aktuelne vlasti, kako tako prebija svoje lične i stranačke dugove, kako zapravo ti krediti se izdaju bez ikakvog obezbeđenja i kako zapravo vlast finansira svoju omiljenu opoziciju, tada oličenu u Aleksandru Vučiću. Dakle, ova tema je ključna tema za nastupajuće beogradske izbore, jer se sada želi iznova obnoviti stara Demokratska stranka i iznova zaštititi ovaj aktuelni režim od odgovornosti za svu pljačku naroda i države koju su nastavili nakon pada Demokratske stranke. Jedino alternativno rešenje jeste zapravo naša predizborna saradnja Dveri i Dosta je bilo, koja kroz slogan da ovi odu, a da se oni ne vrate, jedina ulazi u sukob sa čitavim korumpiranim sistemom i pokušava da zaustavi dalju pljačku naroda i države. O svemu konkretno više, šef antikorupcijskog tima Srpskog pokreta Dveri, narodni poslanik Srđan Nogo, inače i predsednik gradske organizacije Srpskog pokreta Dveri u Beogradu. Dobar dan svima. Da biste srušili organizovanu kriminalnu grupu, odnosno mafiju, potrebni su vam brojni materijalni dokazi, ali jedna isto ključna bitna stvar u do sada uništavanju svih takvih grupacija i kod nas i u svetu bilo je postojanje insajdera svedoka. Nekih lica koji su bili pripadnici takvih organizacija, a koji su odlučili da progovore i iznesu sve što znaju o delovanju takvih grupa. Mi ovde imamo iskaz jednog takvog insajdera svedoka. Čoveka koji je priznao izvršenje krivičnih dela i da je bio učesnik u izvršenju krivičnih dela i koji sa tim krivičnim delima u direktnu vezu dovodi Aleksandra Vučića, sadašnjeg predsednika Srbije. Juče je pred nadležnim tužilaštvom u Smederevu Aleksandar Stefanović dao izjavu, ja imam tu izjavu ovde kod sebe, a uz tu izjavu dostavio je i jedan pisani podnesak, odnosno pisano pojašnjenje izjave i dodatne neke činjenice, a i jedan CD. CD je tužilaštvo odbilo da primi, što je vrlo simptomatično i vrlo zanimljivo. Ja posjedujem taj CD iz određenih razloga, znači tužilac ni za živu glavu nije želeo da preuzme jedan takav CD. Zahvaljujem. U toj izjavi Aleksandar Stefanović je izneo da je
novembra meseca 2007. dobio dojavu da je Aleksandar Vučić unajmio plaćene ubice iz Bosne da ga likvidiraju, zato što je bio nezgodan svedok u jednom sudskom postupku. Odmah je otišao kod Aleksandra Vučića u stan, u bulevar Mihajla Pupina, gde on tada živeo sa svojom suprugom i decom, i razgovarao sa njim u pokušaju da reše problem. Aleksandar Vučić mu je potvrdio navode da je morao da unajmi ubice i dao mu je ponudu, ili glava, ili ćeš prihvatiti car blanš koliko god novca ti treba da bi promenio iskaz u jednom sudskom postupku. Oni su se dogovorili da mu se taj novac isplati, a za uzvrat da on promeni iskaz u tom postupku, i to je rešeno jednim telefonskim pozivom. Znači, u trenutku dok je Aleksandar Stefanović bio kod Aleksandra Vučića, Aleksandar Vučić izašao iz prostorije, okrenuo telefonski broj, vratio se i rekao: sve je završeno, sutra ideš u Metals banku, tamo te čekaju, ispred centrale Metals banke te čekaju Jorgovanka Tabaković i Milorad Mirčić, i oni će ti sve završiti. I zaista, sutradan, gospodin Stefanović ispred banke sačekao, našao gospodina Milorada Mirčića i gospođu Jorgovanku Tabaković, inače sada guvernera Narodne banke Srbije. U njihovom društvu je bio još jedan zanimljiv ličnost, Mile Jerković. Rekli su mu: sve je rešeno, i Jerković, Mirčić i Stefanović ulaze u prostorije Metals banke, i jedna od direktorka banki, Nada Momilov, završava davanje prve tranše kredita. Ukupno su bile tri isplate kredita na račun firme gospodina Stefanovića, i obrazloženje za davanje tih kredita bilo je da Aleksandar Vučić, odnosno tadašnja Srpska radikalna stranka, ne veruje gospodinu Stefanoviću da će on zaista promeniti iskaz, i kada promeni iskaz, ti krediti će mu se otpisati. O ovome postoje jasni materijalni dokazi. Postoje uplate. Zamislite banku. Zamislite banku koja isplaćuje kredite na račun firme koja je osnovana sa ulogom od 500 dinara bez ikakvih sredstava obezbeđenja. A kasnije papirološki to pokriva ugovorima sa potpuno drugom firmom koja je nastala posle te transakcije. Isto tako postoji videozapis tog pomenutog svedočenja koji jasno ukazuje i dovodi u vezu izjavu gospodina Stefanovića i čitav ovaj slučaj. A takođe postoji brojni svedoci koje gospodin Stefanović pominje u svom iskazu, koji mogu da budu i očevici i učesnici u odgovarajućem sudskom postupku i da potvrde ili ne potvrde ove navode. Ovo je isuviše ozbiljna stvar da bi mogla da ostane tek tako. Znači, čovjek prizna da je učestvovao u izvršenju krivičnih dela, simulovanih pravnih poslova i davanja lažnih iskaza, i istovremeno sa tim dovodi u vezu Aleksandra Vučića. Aleksandar Vučić je u to vreme generalni sekretar Srpske radikalne stranke, i jednim telefonskim pozivom upućeni Mikiju Rakiću, on može u roku od 24 časa da završi kredit od banke u visini od 2 miliona 200 hiljada evra. Zamislite sada situaciju da neki opozicioni političar može da pozove Ivicu Kojića, recimo šefa kabineta Aleksandra Vučića, i da završi kredit na par miliona. A to je bio samo jedan takav slučaj. Bilo ih je više. To je jasan dokaz da postoji umešanost i sprega između tadašnje Demokratske stranke i Srpske napredne stranke. I da sve funkcioniše na principu fioka. Aleksandar Vučić ima njih u fiokama, oni imaju Aleksandra Vučića u fiokama, i zato se niko ne dira i zato niko ne odgovara. A pravi gospodar je onaj koji ima kofer Mikija Rakić. To nisu ni Aleksandar Vučić, ni derivati Demokratske stranke. On je pravi gospodar i ključar tajni u poslednjih 12 godina i drži sve njih u šaci. Mi smo ušli u ovo upravo da bi sve fioke izašle na svetlo dana. Upravo da bi se iščistio jedan kriminalno-politički sistem koji upropaštava ovu zemlju. Zato što nismo deo njihovih kombinacija, zato što nismo deo tog lanca kriminala. Mi ćemo nastaviti i dalje da iznosimo dokaze vezano sa ovim slučajem, jer je gospodin Stefanović kao vrhunski insajder i svedok dešavanja u poslednjih 30 godina bio vrlo detaljan i iscrpan u opisu svih tih događaja, i obavestit ćemo javnost u danima koji dolaze. Insistirat ćemo kod tužilaštva da ovo proveri, jer ne mogu više da drže stvari pod tepihom. Mi smo ovde objavljivali snimke prisluškivanih razgovora, državne tajne, i nikom ništa. Nadležno tužilaštvo je dužno po službenoj dužnosti da postupa u takvim slučajima, dužno je da postupa u jednom ovakvom slučaju. Juče je tužilaštvo u Smederevu dobilo ovaj iskaz, dobilo je određenu dokumentaciju, baš jedva čekam da vidim kako će postupati u narednom periodu u tom predmetu, a mi ćemo putem medija nastaviti da ovo isteramo do kraja. Jer predsednik države je umešan u kriminal. Naručivanje ubistva, potkupljivanje ljudi, simulovane pravne poslove, i sve to zajednički radi sa Mikijem Rakićem, tada šefom kabineta Borisa Tadića, i kontrolorom svih službi bezbednosti. Odatle je ključ svega onoga što nam se dešava u poslednjih 12 godina, i zapamtite, Dveri neće stati.
A uputio bih i poruku svim ljudima koji su bliski Vučićevom okruženju. Vidite u slučaju Aleksandra Stefanovića kako on poštuje dogovore. On je prevario i slagao svakog čoveka sa kojim je radio. I to je apsolutno jasno. Ovo je samo još jedan primjer toga. Nije ni čudo što mnogi iz njegovog najbližeg okruženja, pa čak i kumovi njegovi, otkucavaju informacije o njemu na raznim stranama. Ovo je poruka svima njima da oni isto tako mogu biti svedoci insajderi. Jer i prema našem zakonu moguće je da budete osuđeni kao svedok i da budete oslobođeni od krivične odgovornosti, odnosno od izdržavanja kazne. Na taj način srušit će se i ovaj režim, ali i ceo ovaj sistem koji podrazumeva i prethodni režim i koji nas drži u jednom carstvu začaranog kruga kriminala. Ako ima nekih pitanja, tu smo. Recite. Tako je, reč je o toj osobi. Znate kako? Ja mislim da je na nadležnim organima da oni provere tačnost i istinitost ovih navoda. Za ovo postoje pisani tragovi i dokazi. Postoje uplate iz banke, postoje zaključeni ugovori koji su kasnije, postoje svedoci koji to mogu da posvedoče, postoji i taj slučaj pred sudom koji je bio izuzetno javan i poznat, koji takođe može da da svetlo na ceo ovaj događaj, tako da ja mislim da se ovde vrlo lako činjenice mogu utvrditi. Ja samo kažem da ovo ne sme da ostane pod tepihom. Ukoliko Aca Stefanović ne govori istinu, on mora da bude procesuiran za davanje lažnog iskaza. Međutim, ukoliko govori istinu, šta ćemo onda? A previše je dokaza i previše je činjenice, mi se ovim ne bavimo od juče, koji ukazuju na upravo ovo što mi tvrdimo, da ovde ima i te kako istine. Drugo, dobro ste pomenuli njegovu biografiju, taj čovjek jako puno zna. Još neko? Hvala vam što ste došli na konferenciju. Očekujte vrlo brzo nastavak ove priče i nove konferencije za medije. Hvala.